tu uomo. Me ne fai nikad nisu na podu. Čije je ocjeno? Ima neko da, ima neko za da. Šta ne razumem, šta? Pogledaj ovo. Ovo? Ja mi su iz džaka, pocepali su mi džak sve. I prosuli mi ceo džak na pod. Ovo ti stvari je macina. To je sve macina. Ovde ništa moje. Te i svoje pantalone bilo u gledu bele. Znači, ovo? Isto macina. Da, macina. Ovo je papir. Šta je ovo? Ovo je jedno. Ovo ostalo. Ovo, zašto imaš ovo? Zato što ovo skin. Ovo skin. Ovo skin.